Tokom emisije Izbor potrčaka, tema koja je pokrenuta jeste i priča o novogodišnjim posetama porodica, a voditelj Milan Milošević je dao reč Dejanu Dragojeviću, koga su posetili brat, otac i majka. Imao si neki gard, da li ti je puno srce? Upitao ga je Milan. Drago mi je što sam ih video, što su tu, što mogu da računam na nekog. David je rekao, šta god da ti treba, tu sam za pola sata. Ja sam se saživeo sa jednom osobom, mislio sam da mi niko u životu ne treba, a onda se desilo ono sve. Tek sam tada shvatio šta gubim, šta imam, šta sam pustio i šta sam dopustio. Sebe negde krivim, moglo je sve da se niveliše, ali luda glava, tada sam mislio da sam najpametniji, govorio je Dejan. Izgledalo je jako emotivan tvoj susret sa majkom, nemoj da plačeš, nastavio je Milošević. Ne mogu, vraćam film, bude mi žao, nekako je ostarila, promenila se. Vraćao sam film, koliko se borila za mene i kroz školu, milion puta se zalagala i ja joj okrenuo leđa. Bilo mi je drago kada su došli ona i Ćale. Čuo sam da preživljavaju pakao ovaj prostor, zaboravio sam da pitam i sve što sam hteo da pitam. Ja ovde ne mogu drugačije, ne mogu da izbegavam neke stvari, da su oni bili u nekim trenucima tu ne bi se neke stvari desile. Bilo mi je drago što sam ih video, bilo mi je žao što mamu nisam hteo da pitam šta sam hteo, bilo me je sramota da je pogledam, jedao je Dragojević. David ti je rekao da ste ceo život bili tu jedan za drugog, on ti je stiskao ruku, to je trajalo 40 minuta, videlo se da si ih željan, dodao je Milan. Ja sam uvek bio tu za nekim porodičnim ručkom, nedelja napravi se sve, bila je porodična idila, ja više težim tome nego izlascima, taj okup najviše volim, kićenje jelke, David, Suzana, Biljana i ja smo uvijek se zezali, bili pozitivni. Sve sam to potisnuo pa mi se vratilo, govorio je i dalje kroz suze Dejan. Porodica se ne kombinuje, ona je uvijek tu, porodica je porodica, temelj ko te je stvorio i voleo. I ti ćeš sutra imati porodicu, kako si uopšte doveo u pitanje to? Misliš da ovi ljudi nisu imali gore svađe sa porodicama od tebe? Šta je značilo kada su ti govorili da prestaneš to da radiš, da nisi kriv ni za šta? Otac ti je rekao, voliš je sine, ali ti se ona usrala u život, pitao je Milošević. Sve se je prebrzo desilo, bolele su mi razne situacije, sada sam se setio što je Jovana pročitala onu, da Lila oprašta Dejanu što ga je prevarila. Shvatam ovo kao novi početak za porodicu, ali opet sam ovdje, gubi se svest, kao kroz maglu vidim to. Bilo mi je žao što idu, u grudima sam imao neki osjećaj koji ni ne mogu da opišem. Ja sam sa Kevom uvijek bio kao drug, uvijek me je vadila i štitila, bila na moje strani, kao da sam zaboravio sve te stvari. I onda kada me vidi šta se sve dešava, nije mi sve jedno. To sam i Dalili rekao, ja ih volim, nisam im okrenuo leđa, bio sam u stanju da idem da im rešavam probleme. Bilo mi je žao kada se Giros zatvorio, ali desio se taj razlaz, sami sebe smo raskantali. Hoću dati drugu šansu, čim izađem, to će se rešavati. Okrenuo sam se da vidim da li je Dalila tu. Kroz tih 5 godina nisam postao ni narkoman, ni alkoholičar, dodao je Dragojević. Majka ti je rekla, da, ali ja sam te odgojila. Ne ona, pričaš kao da te je Dalila stvorila, prokomentarisao je Milan. U ovoj situaciji jeste on kriv, istakao je Marko Đedović. Kako bi Napolju rešio stvari? Upitao ga je Milošević. Drugačije bi se ovo bilo da se desilo Napolju. Ja sam ovdje u prostoru sa Dalilom. Kada vidim da je ona loše, samo od sebe mi raspoloženje padne, poručio je Dragojević.